Kako se to piše, brate? Ne, ne, a ne da ne je. Znam, ne da ne znam, nego znam. Moj pas, svi znaju da je to jedna od mojih najvećih ljubavi. Shani! Bravo. Jel je? Je, ali Shani, Shani, a Shani se piše, bravo. Bok svima, ja sam Mijene Govetić. Ja sam Marko Kukurin. I kao što znate, sudjelujemo u Zvijezde pjevaju pod rednim brojem 3. Mi smo par 3. Nemojte to zaboraviti. I danas testiramo koliko znamo jedan o drugome. To je baš dosta Ostanite zanimljiva do kraja, stvar. Da vidimo. Nešto stars. Stars. Kid stars. Znam da je show za djecu. Ako ja napišem stars, može li pola voda? Ne znam na engleskom napisat, razumijete? Ti, bitno je da ti priznaš. Dobro, ako je točno ću priznat, ako nije točno neću priznat. Joj, kak ću se obrukat. Jesi, bravo! Vidiš! Ipak je znao, iskreno sam mislila kad je rekao stars, već sam kao bila... Ne, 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 trebalo mi je sam da se dobijem malo, znaš. Kako se to piše, brate? Ne, ne, a ne da ne je. Znam, ne da ne znam, nego znam. Moj pas, svi znaju da je to jedna od mojih najvećih ljubavi. Shani! Bravo. Jel je? Je, ali Shani, Shani, a Shani se piše, bravo. Znam ja ko je Cvetić, ali stvarno ne znam ime. Hoćeš da nešto pišem reda radi ili da ne moraš, napišem ne? Ne moraš, ako fakat ne znaš. Ne. Encanto. E, da. Jesi gledao Crtić? Ba, mislim, gledao sam trailere, nisam gledao baš Crtić. E, ali fakat to je jako poučan Crtić, iskreno da ti kažem, stvarno. Onda ćemo gledat. To ni ja ne znam. A napiši otprilike. Evo, ja znam samo to. Ja isto znam samo to. Znam ovako. I ovako. Pare mislim. Pola milijuna, pola? Mislim, kao. Pa 500. Pa pola milijuna, pola milijuna. To se, pa to ni ja ne znam. Znači ja ne znam ta informacija samo. Mi smo u tom show bili zajedno, fun fact. Evo i oboje ne znamo. Ja mislim ili... Ali ne, nisam 100% sigurna. Stvarno moram priznat da nisam sigurna. Mislim da je 15. Ali... Ja isto mislim da je... Ja sam stavio 14. Ne, pa ja mislim da je 15. 15. Ali što ako nije 15? 15. Ne moguće. Nisam bio siguran. Tu ja isto nije. Zamisli, ne znamo ni godine kad smo bili u show. Joj, znaš, ej, sunce, samo se malo skoncentriraj. Hoćeš čekaj, jednog napisati? Samo jednog ću napisati, znam točno kojeg. Bravo. Zapravo vidiš jako smo dobri u ovome. Iskreno. Ljudi, mi ne fejkamo, mi smo kad smo rekli da se znamo i volimo i osjetimo energije... To je stvarno tako, ali ono... Evo dokaz. Ali ja stvarno ne znam toliko glazbenu scenu da znam tu informaciju. Šta? One Direction. Stvarno? Da, to je fun fact koji ne znaš, ma mislim to niko ne zna, možda znaju wow. Neki ljudi. Uglavnom tip ti si je... frajerica, gledaj koga mentoricu ima me. Sorry, radila sam s gitaristom od One Directiona. Jo, ja smijem pričat s njom uopće. Šalim se. Poen? Eto. Da. Sve točno, Marko. Nekako imam feeling da... Ja sam pobjedila jer ti ništa ne znaš ne, o meni, ali ja moramo priznati da pitanja koja su o meni smo zaista prošli. Nikad mi to nisi rekla. Ja isto. Znam točno hoćeš kao koji je odgovor ciljan, ali nije ona. Ja ću nju staviti samo zato što jako sad slušam. I ne znam kako se volim. Piše. A onda ništa, Billie Eilish. A Billie Eilish... A isto Billie, da. Zapravo Billie. Ovo se mora priznati jer jako volim Billie, stvarno, ali Doja mi je trenutno... Doja, trenutno Doja. Sam u fazi Doja. Kojiš, lakša su ti pitanja. Doslovno smo o tom pričali ujutro u kavu. Da, baš to. Doslovno o ovoj temi ujutro u kavu. Woohoo! Crazy da. Night! Crazy night i Mija odnosi pobjedu. Bolje me poznaješ, svaka čast.
čestitke, mlada damo, ljubim hvala. Ruku. Hvala. Zaista, prekrasno. Vježbat ćemo doma, samo da znaš, večeras prolazi. Kao ne vježbamo samo pjevanje, nego i koliko to znam. To je to, ljudi, glasajte pod rednim brojem 3, gledamo se svake subote i nadamo se... U 8:15, jako se radujemo. Nadamo se da će mladi ljudi vam ostvariti očekivanja i ona najbitnije, razveseliti vas dok ne I donijeti nešto novo, jer mi smo stvarno mladi i energični i... Nadam se da će to osjetiti. Da, hoće. Možemo to pokazati. Bye!